Primena komprimovanog gasa umesto mazuta podrazumeva ekološku proizvodnju toplotne energije. Prema rečima direktora gradske toplane Pirot Bratislava Ćirića, energana Senjak početkom naredne godine počeće da koristi gas. Na taj način u ovoj grejnoj sezoni koristit će dva energenta. Grejna sezona počeće na mazut, a na polovini sezone počeće korišćenje gasa kao energenta. Mi smo prošle nedelje nakon tenderske procedure potpisali ugovor sa preduzećem Gastech iz Inđije koje ima obavezu projektovanja, izvođenja mašinskih, elektrograđevinskih radova i ishodovanja upotrebne dozvole za prelazak energane Senjak na gas. Krajem prošle nedelje preduzeće Gastech iz Inđije uvedeno u posao, imaju rok od 90 dana za kompletnu realizaciju tog projekta. Tako da u decembru mesecu ja očekujem puštanje energane Senjak na gas u neki probni rad i nakon toga nastava grejne sezone na gas. To znači da će gradska toplana Pirot imati dva energenta, da će u nekom trenutku, odnosno početkom sledeće godine, gas biti primarni energent, a mazut ostaje kao neka alternativa za svaki slučaj. Energana Senjak posle svih radova biće opremljena za primjenu dva energenta, od kojih će gas biti primarni u narednoj godini. Ova sezona, kaže Ćirić, počeće korišćenjem mazuta. On dodaje da je u ovom preduzeću završen remont i sve je spremno da 15. oktobra počne grejna sezona. Tehnička služba je uradila remont u Energani Senjak, radimo remont po našim zonskim podstanicama, tako da ja očekujem da u narednih nedelju dana gradska toplana bude potpuno spremna za grejnu sezonu. Sljedeće nedelje treba uraditi još zamenu nekih ventila i mi ćemo biti potpuno spremni. U toku je i javna nabavka za nabavku energenta sada za početak mazuta i za prevoz mazuta, tako da gradska toplana Pirot spremno dočekuje grejnu sezonu i bit ćemo sigurno spremni i pre zvaničnog početka grejne sezone, jer svi smo svedoci da se klima malo promenila, da zadnjih par godina se dešavalo da se i ranije počne sa grejnom sezonom, tako da naši korisnici mogu biti bez brige, da ćemo mi biti spremni da odgovorimo svakom zahtevu u narednom periodu. Cena za korisnike daljinskog grejanja neće se menjati do kraja godine, kaže Ćirić, i dodaje da očekuje da cena ostane ista do kraja grejne sezone.